Jedva čekam da vidim našu sobu. Ja ću prvo izabrati krevet. Joj, nisam baš takav krevet htjela. Devojke, imam ideju. Hajde da izaberemo krevete i da ukrasimo ih. Mislim da će biti super. Za početak, hajde da sklonimo ovo smeće i stare krevete. Treba će nam puno prostora. Treba će nam alati. Sad ću naručiti sve što nam je potrebno i transformisat ćemo ovu sobu. O, već su stigli. Super, baš ste na vreme. Unesite sve ovdje. Ovu da, stavite. Ovo je za vas. Hvala što ste tako brzo stigli. Pa, vreme je da napravimo sebi nove krevete. Treba će nam daske i alati. I još nešto smo zaboravili. Da, sad je sve u redu. Brzo ću napraviti taj krevet. Pa, majstori su spremni da počnu. Idemo. Sad ćemo brzo napraviti krevet i onda ćemo ga lepo ukrasiti. Mislim da nam odlično ide. Da, ja sam pravi majstor. To uopšte nije teško. Sad ćemo završiti prvi sprat i počet ćemo drugi. Pogledajte kako smo jaki. Možemo i bez dečaka uraditi to. Svaka nam čast. A sad, hajde da ofarbamo naše nove krevete. Wow, kakve lepe boje. Svetlo plava boja je tako lepa. Moja omiljena je žuta, a ja najviše volim zelenu. Najlepša je crvena boja. Pa, hajde da ofarbamo naše krevete. Ali prvo mi pomozite da se popnem gore. Ne mogu sama. Op, hvala. Izgleda da i tebi treba gore. Nema na čemu. Uzet ću malo farbe i počet ću da bojim zidove. Opa, dobro mi ide. Plava boja izgleda prelepo. Ja sam skoro završila. Mislim da izgleda cool. Ostalo još malo. Super! Ovi kreveti su mnogo bolji. Svaka nam čast, devojke. Najbolje smo. Izgleda nekako prazno ovdje. Znam, treba sve ukrasiti. Da vidimo šta imamo ovdje. Žute roze, kako su slatke. Mislim da će odlično izgledati na zidu. Da, tako je mnogo bolje. Još nekoliko detalja i to je to. Super. I naravno mi treba mekana fotelja. Da, sad je mnogo ugodnije. Čemu se tako radujemo? Wow, kako je lepo kod nje. Moram i ja da ukrasim svoju sobu. Plave zvezde će izgledati super. Zalepit ću ih ovdje. I ovdje. O da, odlično. A sad ću naduvati svoju novu fotelju. Super. I naravno moja omiljena igračka. Da, tako je mnogo bolje. Ovi zidovi su baš prazni. Moram ih ulepšati. Treba mi malo sjajne folije, a zalepit ću je na zid. A sad ću okačiti ovu kuglu na plafon. O da, divno. I naravno mekana fotelja. Sad sam zadovoljna. A kako ja da ukrasim svoju sobu? Da vidim šta je kod devojaka. Oho, baš lepo. Moram i ja krenuti da radim. Za početak ću ukrasiti zid i dodati malo balona. Okačit ću srce ovuda. Jao, baš slatko. Već izgleda mnogo bolje. Ova slatka lampica će odlično odgovarati mojoj sobi. Okačit ću je na zid. Jao, za malo da ne zaboravim na vreću za sedenje. Da, tako je mnogo bolje. Zdravo, dušo. Kako si slatka i smešna. Sada ćeš živjeti ovdje. Nisam stigla da napravim kućicu za tebe, ali sad ću sve srediti. A vidiš šta imam? Sad ćeš biti najbrža kornjača na svijetu. Hajde, sedi ovuda. Idemo. Teraj. Odlično. Wow!
Samantha je smislila baš dobru ideju. Hoću ja tako. Dođi kod mene, mala moja. Vidi kakvu kućicu imam za tebe. Sad ćeš živjeti ovdje. A ja imam žutu ptičicu. Baš je slatka. Okačit ću te ovdje i uvek ćemo moći da vidimo jedna drugu. Oho, svi su uzeli svoje ljubimce. A gdje su moje ribice? A, tu ste. Čestitam, danas se selite. Evo vaše nove kuće. Odlično, sa vama će mi biti mnogo zabavnije. Halo, donesite moju narudžbu najbrže što možete. Čekam. O, stigli su. Sad ću pojesti nešto ukusno. Uđete i stavite to ovdje. Hvala. Vreme je da jedem. O, moji omiljeni slatkiši. Odakle da počnem? Slatkiši, baš na vreme, gladna sam. Uzet ću ove čokoladice. Zelene čokoladice su za mene. Obožavam čokoladu. Mislim da vidim nešto za sebe. Neće ti smetati ako uzmem ove slatkiše. Naručila sam ove slatkiše za sebe. Kako ste bezobrazne? Ostale samo jedna čokoladica. Pa dobro, to je ipak bolje nego ništa. Mnogo volim Oreo. Moj omiljeni nac. Šta može biti bolje od čokolade? Baš ukusno, ali voljela bih da imam veću porciju. Ovaj video sam već vidjela i to je dosadno. Šta da radim? Da vidimo šta ima tu. O, igrice, super. Ali bit će mnogo udobnije igrati na velikom ekranu. Izabrat ću najjače auto. Biću najbrža i pobedit ću. Treba pozvati dostojnog protivnika. Šta je bilo? Wow, super! Da, hajde da igramo. Inače, odlično vozim. Sumnjam da ćeš me prestići. To ćemo sad vidjeti. Oho, a možemo li mi da igramo posle? Ne možete. Jao, pa dobro. Nemoj biti tužna, imam ideju. Vidiš šta imam? Sad ćemo ti i ja napraviti plesni battle. Nadam se da dobro plešeš. Oho, super! Ne brini, ja sam najbolji plesač u ovoj sobi. Pa, jesi li spremna? Hajde! Pazite se svi, počinjem da plešem. Ne zaboravi da mrdaš rukama, ovako. Kako se zabavlju, hoću ja da plešem. I ja. Hej, možemo li da vam se pridružimo? Žao mi je, ali tu ima mjesta samo za 2 plesača. Drugi put. Glupi kvadrokopter, šta da radim sad? Imam ideju. Treba će mi još nešto. Evo kurira, kako brzo. Da, to je za mene, a ovo je za vas. Hvala. Sad ću sve popraviti. Prvo treba izvaditi ove daske. Joj, kako su teške. Šta čuje daske? Da vidimo šta još ima u kutiji. Ovo ću okačiti malo kasnije. Još mi treba alati. Jo, dobro sam. Evo alata, mogu početi da radim. Kutija mi više neće trebati. Prvo ću ofarbati zidove. Ne sviđa mi se ta dosadna plava boja. Roze će izgledati mnogo bolje. Jao, kakva lepa boja. To je moja omiljena. Okay. Pa da, tako izgleda mnogo bolje. Sad ću dodati malo detalja. Ovaj poster će odlično izgledati ovdje. A sad ću staviti daske. Ovo ovdje i sljedeću. I sve to spojiti. To mi treba. Neka ovo stoji ovdje za sad. Slomljeni deo mi više nije potreban. Volje da uzmem roze. Krevet će izgledati kao nov. Da, ja sam pravi majstor. Stavit
Pokrit ću zidove i tu će mi trebati sva moja snaga. Još malo eksera. I ovdje, i ovdje, i tu. Sad me niko neće vidjeti. Svaka mi čast. Sad moj krevet izgleda prelepo. Jel tako? I ja ću srediti svoj krevet i izgledat će mnogo bolje. Nekoliko klikova i moja narudžba već stiže. Sad ću vam pokazati kako treba da izgleda krevet. Da vidimo šta je u kutiji. Wow! Da, tu je sve što mi treba. Poster ide ovdje. Ovo ću okačiti ovdje. Oho! Neću da stajem. Ovo stavljam ovdje. A poster ću okačiti ovdje. Odlično. Ali sad krevet ne izgleda cool. Moram sve zameniti. Da, tako je mnogo bolje. I ja želim dvospratni krevet. Treba će mi testera i malo snage. Šta se to čuje? Šta Bob radi tamo? Hej, to nije fair. Ponavljaš sve za mnom. De, moj krevet će biti mnogo bolje od tvog. Nećeš me zaustaviti. Skoro sam završio, stalo još malo. Par eksera i običan krevet će se pretvoriti u dvospratni. Skoro sam završio. Grafiti će odlično ukrasiti zid. Da, ja sam pravi umetnik. Sad moj krevet izgleda stvarno cool. Njegov krevet zaista izgleda cool. Opet nemam šta da obučem. Ovo neću, ni to neću. Ništa mi se ne sviđa. Šta da radim? Znam ko mi može pomoći. Emma, desila se katastrofa. Dođi brzo. Evo me, šta se desilo, draga? Desilo se strašno. Nemam šta da obučem. Jao, to je zaista užasno. Smiri se, sad ću ti pomoći. Za početak te moram izmeriti. Mislim da će ti roze boja mnogo lepo stajati. A sad mi trebaju makaze. Malo ću odseći ovdje i ovdje. Čak će i Barbie zavidjeti tvojoj halini. Gotovo. Izgledaš prelepo. Da, baš mi se sviđa. Thank you. Čekaj, nešto nedostaje. Sad si prava lepotica. Lepo se provedi, a ja moram da idem. Sad sigurno izgledam bolje. Prihvatam izazov. Sad ću ti pokazati zaista dobar izgled. Možda ovo? Ne, previše je banalno. Možda to? Ne, to je jako dosadno. U stvari, znam kako da popravim to. Uzet ću i ovo. Malo crne boje će mi pomoći da transformišem ove dosadne stvari. Već izgledaju bolje. To je to. Sad treba dodati detalje. Ovaj kačket će mi odlično stajati. Znam kako da učinim svoj izgled drskim. Dodat ću zakovice. Ne treba ih štedeti. Što više zakovica, to će biti bolje. I naravno lanac. Ovo je zaista cool izgled, a ne vaše devoječke gluposti. Hajde, hajde, trči. Jao, ogladnio sam od uzbuđenja. Naručit ću sebi nešto ukusno. Oho, kako su brzo stigli. Potpuno sam zaboravio na pare. O, vidi šta je tamo. Hvala na hrani. Napravit ću se ozbiljan. Vreme je da jedem. Obožavam kolu. Šta još ima tamo? Kakav veliki hamburger. Samantha će mi zavidjeti. Oho, crni pomfrit, wow. Izgleda baš cool i mnogo ukusan.
Moja omiljena kola, obožavam je. Odakle mu to sve? I ja sam gladna. Jel tako? Dobro, sad ću ja sebi da naručim različite slatkiše i još ćeš mi tražiti da ti dam ih. Evo, stigli su. Bye bye! Wow, koliko svega ima ovdje. Ne znam odakle da počnem. Dobro, prvo ću pojesti sladoled. Šta može biti bolje od korneta sa sladoledom od jagode? Izgleda mnogo ukusno. Ok. Hoćeš mi dati da probam? Šta da ti dam? Baš smešno, naravno da ne. Jel tako? Pazi se, Samantha. Hvataj još jednu kuglu. O ne, šta je to? Sladoled mi je pao na lice. Bog. Tačan pogodak, da. Kakva dobra muzika. O, to je moja omiljena pesma. Pojačat ću. Da, baš je dobro. Kakva je to užasna muzika. Kako može da se sviđa nekome? Utišaj to, Samantha. Ne mogu to više slušati. Sad ćeš da čuješ stvarno dobru muziku. To su prave pesme. Uživaj. Znaš šta? Stavit ću slušalice i nećeš me sprečiti da slušam svoje omiljene pesme. Pojačat ću. To nije fair. Znam šta da radim. Tvoje slušalice te neće spasiti. Sad ću započeti pravi rock koncert. Jao, kako glasno. Treba mi veće slušalice. Da, tako je bolje. Jao, očigledno je Bob potpuno poludeo. Pa dobro, bolje da čitam časopis. Misliš da je to bilo glasno? Tek sad će da bude. Da. Kako ti se sviđa ova pesma, Samantha? Subscribeujte naš kanal i stavite like. Vidimo se uskoro na Rapapa.